Pa ne zapostavlja se, ali treba da se unapredi značajno više. Dakle, mi treba da budemo ponovo grad bicikala. Meni se mnogo sviđa ideja Novog Sada koji subvencioniše kupovinu novih bicikala. Mi već nekoliko godina za redom preko projekata nevladinih organizacija delimo bicikle za najmlađe, ali možda razmislimo i o tome da subvencionišemo kupovinu bicikla. Ne kažem da ćemo to uraditi, da razmišljamo.